A u ovo vreme nije lako govoriti o sasvim običnim stvarima. Život ne bi trebalo da stane. Dileme su normalne, čak i kada je odlazak zubara u pitanju. Time počinjemo razgovor sa doktorom Markom Kozomarom, stomatologom, kome je taj posao u krvi jer je odrastao u stomatološkoj porodici. Doktore, dobro jutro. Dobro jutro vama, dobro jutro vašim gledalcima. Hvala na pozivu. Pa da kažemo ovako, dok nije bila pandemije, pacijenti su se delili na one koji su redovno odlazili kod zubara na kontrolu, na preglede, na popravku zuba i one koji su to stalno nekako izbjegavali, pa vrlo često iz određenog straha od pregleda i popravke. Međutim, kakva je situacija sada i u kojoj meri, da kažemo pod znacima navoda, doziramo odlazak zubaru? Pa se da vam kažem, oralno zdravlje je, mislim, jedan jako važan segment našeg kompletnog zdravlja, tako da svakako ga ne treba zanemariti čak i zbog ove situacije. A sa druge strane, mi moramo, kako kažem, voditi računa o tome i da ne dozvolimo da ne dozvolimo da ne vodimo računa o svom oralnom zdravlju, jer je jako važno s te strane. Tako da nama kao stomatolozima nije zabranjen rad ni jedne intervencije, tako da mi radimo uz primjenu svih mera koje je preporučila Stomatološka komora Srbije. Tako da, što se... Da li je odlazak kod zubara uvek neophodan u svakoj situaciji? Kada bi trebalo da odemo? A kada možemo, recimo, uz pomoć nekog saveta da sami saniramo određenu situaciju? Pa vidite, naravno, obavezno je se javiti stomatologu pri svim akutnim nekim problemima, kao što su otok, bol, krvarenja. I to su situacije koje, naravno, ne treba zapostaviti. U svim drugim situacijama mi možemo odložiti tu posetu stomatologu. Naravno, ako bude došlo do toga, moramo koristiti sve mere prevencije koje je propisala Stomatološka komora. Evo, recimo, da kažemo da je mnogo ljudi koji imaju nadograđene krunice i znamo da je u toj situaciji važna ne samo oralna higijena, već i skidanje kamenca. Međutim, da li je to sad u ovoj situaciji neophodno? Pa vidite, mi kao i nacije i mi kao stomatolozi apelujemo uvek na građane da je kamenac jako važan u svim segmentima našeg oralnog zdravlja. Ali mi to malo olako shvatamo i onda ne vodimo toliko računa i smatramo da kamenac nije toliko važan. Kamenac je nešto što od čega i dalje kreću svi drugi problemi oralnog zdravlja. Ukoliko ga ne uklanjamo, pošto pljuvačka sama po sebi sadrži preko 1000 mikroorganizama, može se desiti da taj kamenac preraste u zapaljenje desni, gingivitis takozvani, pa da kasnije taj kamenac se podlači ispod desni, pa se ne vidi, pa da kasnije mora da se uklanja nekim hiruškim metodama, što opet, naravno, to nije slučaj koji bi mi želi da se desi. Tako. Koliko često neophodno uklanjati kamenac? Recimo, evo, ako su ljudi došli pre vas, pa pre pandemije, kod vas i pre pandemije su skidali kamenac? Pa preporučivo je da se kamenac uklanja bar od 6 meseci do godinu dana. Tako da, eto, ako su došli pre pandemije, možda bi sad to bio neki period kada bi trebali da dođu ponovo na jednu redovnu kontrolu bar. A prvi ste u Srbiji počeli da radite sa facetama, bez brušenja zuba, da vraćate osmeh ljudima. Da li možete da nam objasnite taj postupak, kako to radite? Da, hvala na tome. Drago mi je da je to kod nas u Srbiji sada se radi. To su jedne tanke ljuspice, da kažem, facete koje se stavljaju sa prednje strane zuba i koje omogućavaju da nema brušenja zuba. Mi smo do sada imali, moram samo da razjasnim, da su do sada postali veniri, su se zvali, to su takođe facete, ali te facete su malo deblje od luminira i za njih brušenje zuba je potrebno. Tako da, što se samih luminira tiče, one su jako tanke, idu do 0,1 mm i mogu korigovati dosta nekih estetskih nedostataka, a da opet sačuvamo zubnu supstancu, što je nama kao stomatolozima jako važno. Tako da, ono što je još zanimljivo, ako ne govorimo samo o popravci zuba, a što moram da vas svakako pitam, jeste i vaš hobi, a to je muzika, svirate gitaru. Da li je istina da ste nekada i pacijentima svirali na stolici? Jeste, pa dobro. Da li to pomaže da se odagne strah? Kod mene u ordinaciji uvek tako malo opuštenija atmosfera, verovatno zato i pacijenti vole da dođu kod mene. Dosta je mojih prijatelja sa estradne sfere, pošto se ja takođe malo bavim muzikom. Tako da uvek je gitara tu prisutna u ordinaciji, mi uvek malo zasviramo, pevamo i na taj način malo, eto, olakšamo pacijentima da je strah manje. I kada već to pominjate, nedavno ste objavili i pesmu za PGP RTS, koja se zove Za sva vremena, kako je ona prošla kod publike.
Pa ja sam jako zadovoljan, pesma je zaista lepa, što kaže, za sva vremena. Pronašla je svoj put lagano, zbog ove situacije malo je sada nema mogućnosti za nastupima i za većom promocijom, ali svakako ovo do sad što je napravljeno, ja sam jako zadovoljan. Imate li još muzičkih ambicija? Da, da, u pripremi sledeća pesma i naredni spot, dosta opet mojih prijatelja pacijenata su opet iz te sfere kompozitora, pa onda sad imamo vremena da se malo bavimo time da pripremamo neki novi materijal. I za kraj, recite nam, koji bi bio vaš savjet našim gledalcima kada reče o nezi, čuvanju zuba, pa posebno recimo u ovoj situaciji pandemije i uslovima gde mnogi i dalje izbjegavaju da se i suviše kreću da odlaze kod zubara i sl. Redovne konsultacije sa stomatologom, ako možete bar telefonom da kontaktirate ako imate neki problem pre svega, zatim uz sve mere primene da se zakaže ta intervencija ako je potrebno, pa kasnije ćemo vidjeti. Doktore, mnogo vam hvala na razgovoru i novim ranojutarnjim stomatološkim konsultacijama. U ime ekipe jutarnjeg programa želim vam mnogo uspeha u daljem radu, ali i u bavljenju muzikom. Hvala lepo.